Dobroveče. Lakše bi bilo da je škola regionalni put, negde na potezu između Šapca i Loznice. Onda bi se u sred noći u budžetu našla milijarda evra, pa bi i plate mogla da dohvate prosek. Ovako nema. A da nema, zaduženo je da kaže Vučević, a da je malo onih koji štrajkuju, zaduženo je da kaže resorno ministarstvo. Saopštenjem, sramotnim čak i od izjave premijera, da im nikakvi štrajkovi neće pomoći. Počinje Dnevnik.